To je Ifeta za Allah prevrelo. Jeb. Ti hama možeš. Ovladla se. Uđivana kašika. Čuo, ovladla se meni vrela. Meni eto, gorka moga mi. Vrela šadi, opršćeš se. Vrela. Ja ne volim kahu gorku, djaba je. Promiješaj. Pa kakav ti je šećer? Pa evo kocka. Kako ne? Kube, kaže. Kad izad pitao kakav ti je šećer. Tako ću, djaba je. Žena Rosa mi je, pjevaj da mene, želja mi ne, sevdalinku odavnine. Ljepote, neka sine, lice zemlje, muline. O sevdalo, pokraj Drine, koja će te kavu ići? Hajde. Šenca. Nemoj meni Boga ti da ja. Hajde Šenca. Tvoja kava najbolja. Hercegova. Hajde. Hajde. Mlađa si od mene. Hajde ti će to mlađa. Mlađa si od mene. Ti si čušća, hajde. Hajde. Ej, ja 70 godina. Da kažem kako ćeš. Znači, Fatima. Fatima. Ja. On će biti kod tebe dok se njih dvije dogovore, ti ćeš je skuhat. A ja? Nije, Boga mi moram, ja bola noga me, boli. Aj ti pristavi, ja ću zaliti. Znači, ima li ovdje uzoranih njiva? Slabo. Ju su samo kod starijih? Ne, ne, ovdje što bi neko uzoro ne može ostati od divljih svinja. E ima ih, jel? I, to u jatima. A to ćeš ti nama na plinsku bočicu, je, dobro. I Fatima je moderna sad. I Fatima, a moda i zove. Oh. Eto ga, što vidio. Haj ti sjeti, ja ću. Haj, moraš čuvat. Izletiš na... Fatima, da te pita, jel tu te satrica trebala da se jede? Koju? Evo, hoće ja znat da lukminu jedeš. Aha, kad odemo, jel? Onda se dobije lukmira kad se zakupa s kajmakom. Lukmira? Ja. Evo ti kašika, evo. Edo. Ono, išta sam i vasina. Filđane. Hoćeš solju ili finđane? Finđan. Filđane. Ima sve. Koji vi, kako vi, tako ću i ja. Sada sam uzet sa ruku i ugrta. Sad je mi, malo ujedam. Evo, sve ću ja iskupit. Koliko nas ima, prebrojte, ja ne... Hvali ti jedan. Ha. Još jedan. Evo, ima i ovako. Gdje? Pa ti ja da te pitam, eto dok ide kaha. Jel sir, kajmak i mlijeko i sad glavna hrana? Sve Boga. Gdje nam još jedan, ova ima ovdje nešto se zalijepilo. Kojo? Onaj. Nešto upalo. Pa, opeljevo, hajde. Ma kotku gdje? Ma gdje u tim kutijama dođe? Eto. A dosta je. Eto ga. Evo ako ćeš upet, patim pinđanu. Ako vam je šugujeli. Ja, dobro si, dobro si. Ne, nešto se samo zalijepilo crveno. Nemoj reći mahanisat, jel de? Šemsin Karmir, valjda ostao.
nikad ni vidjela. Pa trebala sam više od jednu. Ne treba. Ja ću jednu šolju. Pio sam je, hoću da je samo kod tebe reda radi popijem. Samo po jednu i dosta. Imam ja svoj finđan, vidiš. Vidim da je drugačije od ostalih. A ja, ovo je moj. Ja, neću da... Jel puno star? Jel puno star? Koliko je star filđan? Ej, otko znam, imam ovoga, nema i prije rata. Je. Pa zato i kaže, ne može se ovakav naći više. Eno, ja imam šolje, znači 30 godina su stare. Ja nemam ja onda i šolje. To smo ja i čovjek ne pili izme. I kad je on preselio, ja istra ustajem svakako rano. Ja dvije šolje stavila, dolazi moj sin, kaže, mama, čija je to šolja, reko babina. I mjesec dana ja sam njegovu šolju stavljala, a 30 godina su stare. I tako mi je... Hoćem. Znači, kaha se popije još. Popit ćemo kao. Ali ti piješ je redovno. Sam finđan popijem na dan. Aha, nije, ništa više. Ne smijem, ja... Pa zato i pitan. Imam ugrađeno. Ma sad. A kad si prestala, kad si cigaru prestala? Pa eto kad sam oća pisala. Prije godinu, jel? Kad si ugradila tu, ja mislim tada. Ja mislim da ima ti... A, nije, pošla ona je peta pošla. Godina kako pet sam... Pet godina. Ja, nije kako sam oni... Prestala. Ja, to najliđe sam apirsala. Ma jepam, dobavili smo štini Zagreba. Najliđe. Ovo mi oko, volam bilo oko. To je zatvoreno bilo i sad imam problema, tači, jaba je. Dobre, dobre. Uboj. Ode, ode. Eto je. Ugas plin. Ja odmah su ugasle, zavrni pa ću ja opet. Ne, odvrćeš, ne se. Pospal. E, tako. Ifeta igra je. Znači, Ifetina kahva kod Fatime. Ja. Moj da je tanka, znači da ujede za srce. A ja. Epi. Vidiš kako znaš. E, što sam znaš? Snalazi se kod u svojoj kući. Ima je ženca. E sad pazi da ti ne baci, da ne zapali vatra dobro. Neću ovo da stoji. Brza je, brza je, vidiš. Prošla je Ifeta, sve moj sine, prošla i... Malo smanjimo. Što sad ne? Se... Evo je, dobra je. Eto ga, zavrnuli. Eto. Eto, neko na gore. Eto moja Fatima, da ti je ko pričao i ovdje da ćemo popiti danas kahu zajedno. Taka, i da će momak iz Srebrenika nam doći. Ma faka taka, eto ti imaš maranicu. Srebrenik, da. Eto ovo je moj finđedo. Ja ću ne pitan. Hasanaginicu. Šadi, voliš li slađu? Nemoj, možeš tu ubaci jednu kocku. Hajde ubaci jednu kocku. Eto. Svima ćemo po jednu. Pa snimali su nas, svašta sad. Bulan je što je bila na Romkinje i ona što su oni bio onaj. A sad si me zbunila. Ja bil su ono jedno snimali su Romi. Moraš meni si ona to još. Kako se ćemo svima malo kajmaka. Ne mogu da se sjetim, ali hajde. Hajde hele ne se. A uglavnom znamo. Eto. A ti ćeš to pustiti s javnosti, jel de? Kad pregledam, kad lijepo sluši... Znači, kad... televiziji svoju. Nemoj da bude. Kad budemo izmontirali to. Gledat će sama sebi. Pa Tima, mi to lijepo sredimo. Ja. Što ne valja, oni izbaci. Sve što ne valja, odvadimo. Odbaci. Ja. Ma ima pugom. Pa nisi rekla ništa ružno. Ma nisam... Nije niko rekao ništa ružno, nijedno. Ma ne umijem više ni govoriti. Nisam te pitao za politiku. Nisam te pitao... To i ne treba. Ja i ne gledam, evo ni televiziju ne vidim. Na veće je to, samo da nisam ko sama. Pa ja. Bar priča, ja ni te gledam ni... Pa jesi čula za naš kanal? Tata Brada.
Ništa. Ja ga stalno gledam. Ja gotovo uveće kad uđem u kuću. Eto, moraš Fatimba naći, Karole. Odmaram Nek duš. Nas vidi malo. Odmaram duš. Nek vidi Fatima šta radimo. Hajde, pali je. Sve... Koja ti je televizija? Ha? Koja ti je antena? Jo, moja TV. Pa jo, pa jo, to kablovska. A kablovska. Da nije Telemah. Telemah. A, nema jo naš kanal. E, ima, ima na O. Ima O kanal. O kanal. E, ima tu naših priča. Sad ne znam u kojem terminu. Ja ga ne mijenjam. A šta ti gledaš tamo? Ništa, Boga mi. Eto, haja, to ni sarajevski sam. A ja? Sam sarajevski haja, gledam i ugasim. I igmanski. E, mama, imam da i mi treba da klanjam igmanski palim, da znam ono... kad je vrijeme to. Znači, ti Almasu gledaš i Mirana, jel? Njih gada. Ne vidim, džabaj. Džabaj, ali? Oni su mi fini, mira, znači, spada. Znači, džabaj, i da imaš kanal, ne vidiš nas. Sam čujem. E, slušaš onda, slušaš. Ma, čujemo, pa. To on ima slike, nema. Ja. Kaže, jedna njena, kaže, samo gledam dnevnik. Ima slika, kakav koljus, kad ja ne vidim. Pa to je to. Veli, meni jutro s njena, 90 godina isto ima. 34. godište, njena jedna. Kaže, samo kaže dnevnik gledam, pa reko nasekiraš li se? Ja, kaže, ja, kaže, odmori mozak uz dnevnik. Ja i ne gledam, Boga, mi iz dnevnik, neću im dobro, mora. Pa nekada. Onda i ne vidim jet to. Kone te obilaze, pomažu, ha, dođu. Družite se. A mi nije nje, ne znam šta. Kako je gila gore? Pa dobro je, kaže, dobro. Nisam išla joj dva dana, išla ukrtala kompijer, nisam dva vremena. Jutro smo zove danas, kad sam, gdje se ja umerim. Koliki je krompir sad ovdje? O, to koji rano postio. Mojeno iz Beharu sad. Ja sam prvog maja postijala, eto, sinovi sam završila, ogarnula. Na mirš kraj. Da. A Ifeta saznalo, eto, napolju, prije nego što smo počeli snimat. Znači, nije nam Fatima najstarija ovdje u selu. Nije, Ramiza je dolje starija. Starija. E, je li Osman Godić stariji od tebe? Koliko ovo? 96. joj. 96. joj godina. Maša. Ali okretna, vrijedna, plete, hekla, ja sve živo radi. Ja ne vidim Boga mi sad, ja nemam igle i sve. Ali si garažirala? E, pa, parkirala si? Dok nešto ne ovi vjeta, pa ću na vane. E, ko je stariji, ti ili Osman Hođić? Mo, Osman Boga. Osman je stariji. Pa ja. Ja ne znam da nije... Ima ovdje Mehmed Ramiza, Jozo, 90. Mora bi da je Ramiza tu i negdje Ramiza, stanje. 96. Ja. I Osman je tu 94-5 godina. Ma ja 90. Maša. I svi su još pokrit. Znači, ili je voda ili je zrak, nešto je dobro? Pa ne znam nije, da ti kaže, ovdje jeste tako. Vazdušna banja. Nije zagađeno, čisto. Već hađići su... Niži dovoljno. Nije što su niži... Tu je bacano u ratu, ono svašta, dekontaminirano. Kao deponija kažeš. Otrovic? Otrovic. Ma da. Onaj ja remont je bio u naši tu. Ne smijem. A već ovo ovdje, jelova šuma dosta znači. Aj popij kapu. Neka malo da hladne, opržio sam se. To je Ifeta zala prevrelo. Evo. Ti hama možeš. Ohladla se. Uđena kaška. Uradila sam, Noga. Meni vrela. Meni gorka, Boga mi. Vrela šadi, upršćeš se. Vrela. Ja ne volim kahu gorku, djaba je. Promiješaj. Pa kakav ti je šećer? Pa evo kocka. Kolone! Kube, kaže. Kad izad pitu kakav ti je šećer. Znači, djaba je. Evo ja drugu uzela, ona se nije rastopila. Znači, voliš šećera, voliš slatka? No, volim slatka. Nema ona šećera. A čaj ne šećerim. Et, kuće dalje. Pa to čaj se i ne šećerim. To je dobro. A kapu volim slatka. I ja volim, tamam da je. Dobra je ona, dobra je Fatima, pravo. A nije. A čaj ne mogu, ne volim slatak. A kapu volim. Ja volim sve što je slatko. Evo i maslenci. Evo maslenci za ložice. Ej, kaže, ovako to je sučeno, ovako je isto maslenci. Kako ono kažu, pa bi ja pojela malo dole, pa
Herka naučila za ovcama nositi uvijek. A, ma, ma, ma. Evo, uzmite bujru. A šta uradiš, je? Vidi, nemoj mi zavjeriti ako ja nekad reknem Šemsa. Neću. To je meni nalika, ja, od nas je tako. Od nas je Šemsa. I u nas je to je. Ovdje Šemsa. Zato nemoj, ako sam preletio dok smo snimali, nemoj žao. Ajde, volan. Ali pođe reći, otko je Šemsa izradi ovo. Kako ono kaže, onaj. Sve samo nemojte, kaže onaj... Udarat. Udarat, ja, ja. Ono, kad prijeti, kaže, zovite me crni lonac, samo nemojte me zakurla da se... Nemoj me razbiti. Ja, što bi u nas rekla gradačka lajera, mislim. Dobri ste i meni. Dobri ste vaša. Tima? Šta ovo, sabolan, ne... To je kamera, to je moderno. Jesi vidjela? Ne vidio, da ne drži. To je moderna tehnologija. Geometar došao, pa... ja, ja. Uzimamo mjere. ja, ajde. Međe. Gdje da te pitam, Fatima, jesu kad držala stoku? Jesu držala stoku kad? I konje, i krave, i ovce, i sve. I nisam krave, i ja krave. Jesi držala ti kada uštala na šta? Stoke, krave? Jesu. Nisam. A? Čujete, ne čujete. Sad nam ne mogu, sad ne... A prije jesi li držala? Jesi li držala prije? Ne čuje ona stavila. Ma joj sam prije, ali sad luk. To sam te i pitao. Ne čujem nekad i oprostite ja. I... Ništa, ništa, halavimo. Eto. Konje, krave, ovce, sve su držali dok nisu smogle. Onda su spali na jednu kravu i na traktor. Jesu. Ali ona je bila ko šipka uz buba sa kacimom na traktoru. Kud god kasim, ona je už njega. Ja jabaj, morali smo. Nema ko, djeca otišla. E, otko šem se izvadi maslancu, ljudi. Sve mi je jasno. Znači, vidio sam kad si došla, ali to nisam vidio. Pa bilo u kesi, ponijela malom vruća. Evo kesi. A ovo sam ponijela, ovdje se ja svratim da pijemo kavu i ponijela da počastimo ja i Nana. I... Ništa, evo sad ćemo, kad ja završim pa vi to založite. Pa založiti, da je. Ne, nema mušta. Uzmite, uzmite. Nemoj da ti glumim, stvarno ne mogu. Tube. Hvala tjetko da sam im pojel. Iskreno, pio sam i kahu, jeo sam i sve, od, da, da reko, probamo Fatiminu i Fetinu kahu. ja ne smijem. Jel ti dobra, Fatima? Dobra je, sam ne smijem, ja bi se. Evo, zna, ona sam popije vatru. I ja neću više. Meni je čef izutra da je popijem, čim ustanem. Kasnije li je popil, ne popi, sve jedno. Jo, okay. Znaš šta sam te, Fatima, htio pitat? Ja. Kako ste se upoznali Kasim i ti? Malo je opoka prijateljstvo bilo. Sve. A imali ste neko prijateljstvo? Imala snahu odavle. Aha. Odrizla, došla mi zabrata i tako se upoznali. Aha, to je išlo tako, znači. I to je išlo. Tako. Nisi ko Ifeta? Nisam. Ja kaže, ne znam ni ko je, ni ime. Ja znala sam Boga, čekao, on nisam stjela ni za prije vojske, kad je oslužio 15 dana, došao iz vojske i uzeli se, eto. Je li bila svadba ili krađa? Prvo, bilo je fino, pješe Boga mi došlo, nije bilo. Nije bilo, dobro, ne, je li krađa bila? Jel te ukro? Bajagi krađa je bila, snaje me, opremile, snaje mi, sve uzame bile. Nisi kroz prozor? Nisam. Ja? Na vrata. Šemca je kroz prozor? Sobu, snaje. Nisam, na nije bilo to, na prozor. Nije bilo bježanja? Nije bilo, nije, fino. Lijepo. Imam djevera još samo od te familije. Ja. Djever mi jedan umro, za ovo, jetrve mi dvije umrle, jetrve. Nema. Za ova mi umrla, nemam ni hama, ni tamo nemamo, nikog što ću. Nema više, jel de? Ma nejako. Naspio. Nemoj mene. Neću. Da je meni sada samo, da se vratim opet tamo, gdje mu se nagore nje. Evo, Filđana je ovdje. Ko? U tebe. Filđan. Sa kahvom si. Pa pio sam kahvu tada.
Mi smo zajedno bili i dan i noć. Ma ko golubići su bile? Kako ono kažeš, ko šipka i bubanj? Djeca meno, zlatna, ko djeca... Ko šipka i bubanj, jel? Nema u ovom selu djece koja što imam. Ja bi dođi ovdje. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.